Hranjeno je puno za takmičenje, znaš. Pogotovo tu kod nas. Samo što si bacio. Ujćo, spremaj pare, Ujćo! Ja njemu dođem pare, sad sam ja njemu dođem pare za boje. Znači mi to da odbiju. Mile, vrate, gle šta radi vrh. A, ovaj jači. Manji? Ako ništa drugo ću da se napije, I to je za ljude, I to je za ljude. Ma to su zato se oni padali tamo, znaš, zagradili su ribu. Prosto. A vama je ovdje ništa ne smeta, mi ovo sklodimo. Dobro bre, šta se odmah, pa ti. Ti si opet isto tu uvatio što si malo prepustio, lepo sam ti rekao da pustiš tamo. I mi da uvatimo. Ne, on je vezao tankom strunom pa je navukao ponovo na udicu. Da mu ne pobegne. Nije. Nije sitan, viš traži. Ja mislim da je veći od onog, po štapu bi rekao. Po savijenju štapa. Sad je jedno 25. Sad. 30, 480, ne? Jebote, onamo u Bosni sam s Goranom, to jutro kad smo mi izlazili s jezera, čovek uvati 33 kg. Znaš koliki? Lele, mamo mu jebamo. Ej, da mu... Nema više da me snimaš.